は。Pa evo ništa, prvo što bih rekao, želim da vas pozdravim, da mi je jako drago što sam došao opet u Japan, iako u specifičnim uvjetima, i ništa, da na kraju jednostavno samo kažem da, iako su uvjeti specifični, da ću pokušati sve da uradim zajedno sa mojim suradnicima, da unaprijedimo igru, da poboljšavamo igru, to će biti osnovni cilj, a sam teren će biti pokazatelj koliko smo uspješni u svemu tome. Pa dobro, jesi tu je u pravu, nema puno vremena, ali isto tako nemam nija vremena ni da analiziram, da kukam na taj način, znači da se jednostavno, znači direktno se ubaciti u rad, uraditi maksimalno što se može, a znači ono što je težno, da upravo znači ovo, da probamo igračima dati čiste ideje u što kraćem vremenu normalno. Znači u zaostatku smo, znači onda jednostavno, znači moramo se maksimalno truditi, znači nećemo se komplicirati. Ako budemo razmišljati, onda je previše komplikacija, šta ovo, šta ono. Znači mi moramo podijeliti. 現在チームは 4231 というシステムを使っていますけれども、これを変える